Saša, još jedan dobar rezultat na gostovanju, u stvari, ja bih rekao još jedan dobar rezultat u seriji. Kako je tvoj bilans, jesi? Pa nisam, znate, saldirao, nisi još? Nisam, ne gledam ja mnogo tabelu, mene to, mi idemo od utakmice do utakmice. Juče smo imali za protivnika jednu dobru ekipu Brodoremonta, teren je bio dobar, protivnik je isto bio dobar, suđenje je bilo dobro, primili smo gol u ranoj fazi, primili smo gol u 30. sekundi. Maltene nismo izašli iz autobusa, jer Petković i Mišić došli su baš tačno u 5 sati, jer su radili do pola dva. Tako, dok nas malo probije i već u drugom poluvremenu je bilo baš onako kako treba. 1-0 onda? 1-0, onda 1-1. Posle toga Đorđević brani penal za nas i 2-1 za njih i 2-2. Dobro, sveukupno ovo što se sad događa u odnosu na ranije je mnogo bolje i ti ne gledaš tabelu, ali je ovo finiš, vi ste sad mirni što se tiče opstanka. Pa znate i šta, igramo do kraja i rekao sam vama i vašem kolegi, još to nije gotovo, znači imamo još dva kola, moramo to ozbiljno da odradimo, znači baš do kraja, da igramo za sebe. Samim tim, kažem, mi pomažemo i Babušnici i Senjaku, samim tim pomažemo kad pobedimo konkurenta. I samo to je pravi put kojim mi treba da idemo. To je pravo drugarstvo i da. Sportski. Ono što razmišljam da te pitam, a da znam kako gledaš i na to, dosta je problema u srpskom futbolu, dugo si u futbolu. Senjak je jedan penal, njihov golman odbranio, drugi penal u 90. minutu nije postojao. Čemu ta muka? Čemu taj amaterizam? Dva igrača su ti došli iz smene, jedva se sakupljate, a onda odete na utakmicu i događa se svašta. Pa to se ja pitam. Pre svega, ako smo i mi tu i mi smo deo toga i mi smo zapravo krivi. Znači, ako pljujem srpski futbol, znači pljujem samog sebe. Ja sam u srpskom futbolu. Naše ili da radimo, da pokušamo to da popravimo, ili da odustanemo. Mislim da se bavimo nekim drugim stvarima, ali dok god sam tu ne mogu da pljujem, jer automatski pljujem samog sebe. Nisam pričao sa Dragišom, Zlatanovim pričat ćemo da vidim šta je bilo. Znači ne mogu da komentarišem, jer nisam ni gledao utakmicu. On razmišlja ovo drugo što si rekao, ili da se bavi fudbalom ili da ostavi fudbal. I u potpunosti ga razumem. Znači razumem, ali kažem, dok god smo deo toga moramo se trudimo da to bude bolje, da pokušamo nešto da popravimo. Da se trudimo iz dana u dan. Ako to već ne ide, znači ili moramo da menjamo profesiju, ili moramo da menjamo ligu. Znači, da menjamo zemlju. Mislim. Ili ljude koji ili vode. Ili ljude koji vode, ili da idemo da igramo, da budemo trener, ili da igramo u Majdu. Ja sam rekao mojim igračima, ovo je četvrti rang takmičenja. Ako hoćete bolje suđenje, ako hoćete nešto na višem nivou, onda morate da idete. Treća liga, posle druga, prva moraju liga. Moraju da treniraju prvo, tako, da rade. Tako je, tako je. Ali u amaterizmu je sve to teško. Kako važi za njih, tako važi za mene. Ako hoću bolje suđenje, ako hoću bolje terene, bolje stačionice, onda moram da menjam rang takmičenja.